Dobro jutro, Katarina. Dobro jutro, Srbijo. Nismo na ulici, ali govorimo o ulicama. Nalazi se u Automoto Savezu Srbije. Danas vreme mnogo bolje nego juče. Juče je bio čitav dan kišni i oblačno. Danas je vedro. Nešto su niže temperature, ali da vidimo kako je stanje na putevima. Šta nam kaže Tamara Ninić iz Automoto Saveza Srbije. Tamara, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Upravo tako, vremenske prilike su mnogo bolje nego juče. Tako da se saobraćaj odvija po suvim kolovozima. Dobra je vidljivost, dobra prohodnost i saobraćaj umerenog intenziteta u ovom trenutku. Nema nikakvih vanrednih zastoja ni prekida. Do usporenije vožnje može dolaziti samo na deonicama na kojima ima radova ili obustava. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, jedna od takvih deonica jeste deonica Užice Kneževići i Bela zemlja, pardon, kod mesta Mačkat, gde se izvode radovi. Juče je bila na snazi obustava, međutim radovi se nastavljaju i obustava će trajati sve do 21. oktobra i to u vremenskom intervalu od 8 do 14 časova, kada se moraju koristiti alternativni putni pravci, odnosno obilaznica oko Mačkata. Radova ima i u Pančevu, u zoni Kovinske raskrsnice. Teretna motorna vozila se preusmeravaju, idu preko Starčeva, Omoljice, Banatskog Brestovca i Skorenovca do Kovina, dok se lokalnim saobraćajnicama preusmeravaju putnička vozila. Na obilaznici oko Beograda takođe na više mesta izvode se radovi, tu je usporenija vožnja. Radi se i petlja Nova Pazova, do kraja oktobra će trajati ti radovi i zatvoreno je isključenje iz pravca Beograda ka Novom Sadu, pa se moraju koristiti alternative Stara Pazova ili Novi Banovci. Naplatne rampe, granični prelazi? Nema zadržavanja na naplatnim rampama. Što se tiče graničnih prelaza na putničkim terminalima, nema zadržavanja. Informacija koje smo dobili od uprave granične policije, teretna motorna vozila se zadržavaju na izlazu iz zemlje ka Hrvatskoj i Mađarskoj, intervalu od 60 do 180 minuta. Tamara, hvala. Čuli ste izveštaj iz Automoto Saveza Srbije. Mi se vraćamo u studiju. Katarina. Ivane, hvala najlepše. Vidimo se nešto kasnije ponovo.